Madre, çak, pendejo içindeyik de. Evo sad da vidite s kim se Čiča druži, s magarcima. Mali magarici, evo čekaj, sad ću vam dati nešto što vi volite pojesti. Pa da, tamo nema svežeg, sve ste pojeli s druge strane, jeli? Ha? Pa mali jedan, ne voliš ovo? He, hajde ti mali. He, mali magarić. He, magarić ili magarica? Pa vidi, ovo je sveže. Pa šta je se to? Pa kakvi su ovo mali magarci? Jeli? Šta vi to jedete? Mali magarići. Pa slatki ste. Pa da, evo, slatki mali magarci. Šta oni rade ovdje, niko ne zna. Hej! Mali, ej mali, hajde, hoćeš ovdje pojedeš, vidi, vidi, pa ti nisi tako mali magarić, pa da, pa mali magarić, evo, pa svašta, pa zašto su ti stavili to, pa jeli, ha? Pa stavili su ti te zvončice, ej malo magare, mali magarići. Eto ga. Pa mali, ja nisam ni znao da ste vi ovdje. Pa šta vi tu radite? Kakav slatkiš mali. Hej mali, hajde hoćeš jedeš, hej mali, hoćeš da jedeš ovo? Pa da. Od vas su magarci, ali ne znam gdje su magarice. Mali, pa čekaj, nemoj se bojati, neće te niko dirati, barem te ja neću dirati, ovi drugi će te sigurno. Eto, da ne kažete da je Cviča jedini magarac u ovim videima, evo tu ima još mnogo magaraca. See ya! Mali jedan magarac. Da vidi. Vidi šta oni rade. Pa šta ti to radiš? Mali magarić. Da li je to mama magarica? Ko će ga znati? Pa zdravo! Šta ti to radiš? Otkad vi ovdje? Porodica. To je ženka. Mali jedan, pa nemam ništa za tebe, htjela sam da ti ponudim travu. Ali izgleda vam se ne sviđa ova trava što vam ja nudim. Kamera, to nije za jelo. Kamera se ne jede.
Jeste. Pa ti si mali pametnjaković. Pa da, ti bi da ideš s druge strane ograde. Ko zna, sad ja zamišljam da je ovo neki farm sanctuary for donkeys. Ali teško. Mali jedan. Slatkiš. Eto, to su avanture Čiče iz Rogače, pošto Čiče iz Rogače voli da ide okolo Subotice biciklom, pa evo tu su i neki magarci. Svašta Čiče nađe. Evo ga još jedan. Zdravo! Stano malo pored mog bicikla, ne znam šta je to. Dobar dan, Magariću, Baćo. Ili Nano. Ne vidim sad da li ste Nana ili Baćo. Pa kako ide? Pa kako ide u vašem magarećem svetu? Ha? Ili ide ili ne ide? Evo ga. Pa da, pa vi ste dobri magarci. To nije za jelo, to je kamera. Kamera. Jeste, kamerica. Jeste, nemoj mene da jedeš. Jeste. Dobar magarić. Nemoj da me pojedeš ili ugrizeš. Okej? Okay? Zevaš. Dobro. Malo sam uplašen. Ali dobro. Sa šta da radim kad se... Ja bojim magaraca. Eto, to je strašno. Ali dobro. Podriguješ. Epa. Jesi magarić ili magarica? Šta si ti? No, evo nas. Pa šta ti dam? Evo ovdje ima cveća. Pojeli ste svo cveće sa druge strane. A nećete da jedete cveće. Pa vidim da vas ne zanima cveće, sa šta da ti kažem? Nemam ništa drugo da ti ponudim. Ali eto. Hvala što ste gledali Čiče iz Rogače, ovo je bio Čiče u ediciji sa više magaraca nego jedan. Uvijek ima bar jedan magarac u mom videu, ali evo, ovog puta ih ima mnogo. Mari jedan magarić. Kuju, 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 kuju. Pa šta si ti, ti si ko Pedro. Evo ga. Kuju.